piša na uglu, zakon trčimo po keju, trčimo kroz park. I pozdrav svima ljudi, ja sam Aleksandar. Ja sam Đorđe, danas ćemo snimati reakciju na Bakinu pesmu Obi. Znači ljudi, moj baka izbacio pesmu Obi. Trebalo da bude zanimljiva, nadam se. Sad ćemo da vidimo tekst, koliko je sati. Upa, kasnimo 50 minuta skoro. Ali ne veze, znači, dobre informacije, tekst baka, muzika baka, aranžman Ionez R9, Bog Batina, dobro Bog Batina, treba ja snimim sa Bog Batinom i to dve pesme sam nešto pričala da snimimo, ali vidjet ćemo. Kamera, debug naravno, brat, directed by Bakpes debug, dobro, i imate tekst pesme dole u opisu, pa da krenemo. Obi! GoPro kamera, vjerojatno zakačena s njega na kaiši, ono, da snima taj. Kako je lijepa kuća. Mnogo je lep ker. Bili su tužni dani i bolelo je, on mi je ušao u život i promenio me. I mene je bolilo, baje moj, da sam izgubio onoliko sponzore. Zbog one afere, ali nećemo o tome sad pričamo. Sad pričamo o sretnim stvarima. A za šta god da se desi, neću ostati sam i zato hvala ti mali, s tobom sam presrećan. Sedim, nemam plan i sata u sat, čekam samo kad će proći dan. Al onda čujem glas, to je mali pas, nije tigar ali je baš gas. Wow, blente kada gleda me, wow, na osmeh tera me, wow, wow, pa presladak je, piša na uglu, zakon trčimo po keju, trčimo kroz park, trčimo po blatu svaki dan, trčimo po Knezu, trčimo kroz grad, trčimo po stanu svaki dan. Bili su tužni dani. Dobro, brate, već prošao minut, znači nema šta da reaguješ, samo slušaš i uživaš, čoveče. A meni se sviđa pesma zato što ova kuća je baš lijepa. Pa jeste lepa, ali ne, ali pesma je ono skroz nešto drugačije što možemo da očekujemo od bake i bukvalno ja mislim da će svi klinci da pevaju ovu pesmu sad. Toliko onako ono dečija i vesela i ono on spot što se kaže. Što bi se rekao psovanja. Da, zamisli. Niti ružni reči, ali dobro, ima još 2 minuta. I bolelo je, on mi je ušao u život i promenio me. A za šta god da se desi, neću ostati sam i zato hvala ti mali, s tobom sam presrećan. Kada stanem u žutu lokvu poludim. A vrate, gledao sam klipovima koliko puta se upiša, vrate, ili po kaki negde, znači ja bi poludio, ali ne znam, brate, mislim... Ako se usere, znači ja bi ga istere iz kuće. Đole, te istere iz kuće odmah. Ne, ali svakako mislim da baka nije imao prilike tako nešto, da ima nekog ljubimca i to koga treba da se održava i to. I mislim da je trebalo čak da uzme neke profesionalne savjete od ljudi koji treniraju kerove, da ga nauči kako treba, gdje treba da vrši nuždu. Pošto gledao sam tako neke klipove o tome da možeš bukvalno naučiš kera da ne sme tu da piški ili kaki, da ima određeno mjesto, onaj sandbox, jeste kutiju s peskom da vrši nužde, ali očigledno on to nije uradio, pošto vidio sam da mu je pojeo one papuče, Gucci papuče što koštaju ko zna koliko. Posle hrane je svuda sranje po kući. Krevet zapišan, govna pun je stan, ali ja osere kilogram. Na polju me blam, do govna sakupljam, zabitom se dajem normalan. Wow, govno blato gazi sve, wow, pa onda šapu mazme, wow, wow, pa batinice, novina puca jako trčimo po keju, trčimo kroz park, trčimo po blatu svaki dan, trčimo po Knezu, To je Obi označio teritoriju, kapiraš, to je sad njegovo. Ker tako kad zapišava stvari, ono označava teritoriju. I kad dođe drugi ker da pomiriše, i ako osjeti
Mokrać drugog kjera, on tu, znači to nije njegova teritorija i onda dalje traže slobodno mjesto gdje će da zapiša da obeleži svoju teritoriju. Tako, tako kjerovi, znači bako, vreme je da se iseliš iz stana gdje je sve obi piškio, tebi više nema mjesta u stanu. Šta mi je čudno? Šta? To takve prakse uvijek svoje u videima, a nikad ne psuje u pesmama. Kako ne psuje pesmu? Nisi ti slušao dovoljno pesama njegovih. Trčimo kroz grad, trčimo po stanu svaki dan. Bili su tužni dani i bolelo je. On mi je ušao u život i promenio me. Ne znam samo kako mu nije bilo mrsko da dovlači ovaj klavir ovdje, brate moje. Treba to odvući. A zašta god da se desi, neću ostati sam. I zato hvala ti mali, s tobom sam presrećan. Napada druge kjerove. Napastuje. Da, je dlaka mu mnogo lepa, baš onako, baš lep je. A zašta god da se desi, neću ostati sam. A bila bi fora da je obi sa njim na krovu. A da, ali Da se šetka tu, mada mislim možda je bilo rizično da ne padne, ali da ga drži na povodcu, na primjer. ovdje na povodcu, brate. Tu. Svakog ću se tu piša. Ja onda mora i krov da čisti. Upravo si. I zato hvala ti mali, s tobom sam presrećan. Gotovo, 5000 evra kazna baki, opet dobit ćemo žutu monetizaciju na klip zbog bake. Bako, pa što to radiš? Ništa, znači baki kazna 5000 evra što pokazuje intimne dijelove kjera, a nama žuta monetizacija. Šalim se ljudi, inače, veoma je retardirano to da ljudi kažnjavaju što se video polni organ kjera, brate. Znači ja smatram da je ovaj svijet otišao... 5000 evra. Da. Otišao ljudi u k. Znači otišao je svijet gdje ne treba, jer svako misli da ima prava na nešto, ja ne znam, brate. Treba nam neki globalni reset, majke mi. To je to. Pravim se. Pravim se spoznam. Dobro. A šta će nam dati žuti karton? Žuti karton. Ništa ljudi moji, to je bilo to što se tiče reakcije na pesmu na Bake Prasta. 5000 evra, zašto 5? Zašto 5000? Pa toliko smo dali kaznu. Ništa ljudi moji, to je to što se tiče naše reakcije na pesmu. U suštini nismo nešto mnogo ni imali što da reagujemo. Pesma je baš ekstra slatka za decu. Lepa pesma, bez prozivskih psovanja. Nadam se da ni baka ni mi nećemo dobiti žutu monetizaciju. Što se toga tiče, da znam, kako ste tebi svidjela pesma? Pa onako, sviđa mi se što nije psovao. Dobro, i šta još? Pa i svidjela mi se kuca. I svidjela mi se reakcija što nismo imali baš nešto toliko da komentarišemo. Nego samo slušamo i uživamo. Da. Ja. To mi se Da, eto, bako, GG, Đole voli pesmu. A vi ukoliko želite udarite like i subscribe, zapratite na Instagramu Azaros TV i Đola, azaros.đole. I zapratite na Acu na TikToku i mene. Dobro, ima i TikTok i Trovo i šta hoćete, znači ima nas svuda, uglavnom bit će u linkovi dole u opisu videa. Hvala što ste gledali, sve vas volimo ljudi moji i vidimo se u sljedećem klipu. Ćao! Ćao!